Za lečenje malog Gavrila Đurđevića iz Kragujevca koji boluje od spinalne mišićne atrofije u akciji koja je trajala nekoliko dana prodata je kapitenska traka Cristiana Ronalda za oko 64.000 evra. Kupac, kompanija Mozart. Međutim, ovu akciju, odnosno aukciju, pratile su brojne kontroverze. Bilo je i onih kojima humanost nije bila prioritet, pa su na sajtu Limunda, gde je aukcija i oglašena, nudili cifre koje su bile nerealne. Šta se u tom slučaju radi, ko mora da reaguje, kakve su kazne za te neslane šale i koliko one štete sličnim humanitarnim akcijama, koliko ih ima uopšte, to sve pitamo Vladimira Nikolića, osnivača sajta Limunda, on nam se uključuje putem linka, Katarinu Jonev Ćirjaković, eksperta za bezbednost na internetu i Janu Selak, advokata. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, Vladimire, koji nam se uključujete putem linka. Dobro jutro. Evo, pa ja bih imala pitanja odmah za vas. Pre nego što se krenemo sa ovim slučajem o kojem smo poslednjih dana, o kojem se pisalo i pričalo. Juče smo pročitali vest da jedan korisnik Limunda je objavio aukciju za haljinu sa autogramom Ane Ivanović. Navodno je nekada najbolja teniserka sveta osvojila Roland Garros 2008. godine. Kako proveriti autentičnost te haljine? Dakle, aukcija je krenula, je li tako, na sajtu Limunda? Šta mi radimo? Na Limundu već, mi već postojamo skoro 15 godina i humanitarne akcije ili aukcije su nešto što je sastavni deo Limunda. To je bilo skoro od samog početka, pa i dan danas. Ono što mi radili u međuvremenu već neko duže vreme, kako bi mogli da proverimo verodostojnost, je da samo kompanije ili humanitarne organizacije mogu da se priključe i mogu da postave u kategoriji humanitarne akcije. Tu je primetno slika Željka Obradovića s njegovim potpisom. Ona bi trebala da još traje još neki kratak period. A sve druge stvari ne uzimam u obzir, u smislu ne uzim kategorije humanitarne akcije. Dobro, nisam vas najbolje razumela vezano za ovu aukciju koja je trenutno sada na vašem sajtu vezano za haljinu, odnosno autogram Ane Ivanović. Jel imate podatak do koje cifre se stiglo? Ne znam za tu aukciju koju navodite, to je nešto možda sveže postavljeno. Kažem, mi pa juče smo videli vest, zato vas pitam, da. Aha, nisam tu vest vidio. Dobro. Ali kažem, mi uzimamo samo u obzir u kategoriji humanitarne akcije kad se postavi, tu mogu da postave samo organizacije koje se nama pre toga jave. Znači, ne treba ovako da se postavlja, jer to nije po našim pravilima. Kako je došlo uopšte do situacije o kojoj smo svi pričali, dakle, kada govorimo o ovoj licitaciji, odnosno aukciji kapitenske trake Cristiana Ronalda? Situacija u smislu kako je došlo do tih... Kako je došlo do toga da se te nerealne cifre postavljaju? Da li je to uopšte moguće kontrolisati? Jeste. Pa mi smo kasnije, mi smo imali tu, mi svakako pratimo kad se postave humanitarne aukcije, kao što je ovaj prilog pre toga pokazao da postoje ljudi koji to vide kao, ne shvate ozbiljno ili vide kao neku možda neku neslanu šalu koja njima deluje zanimljivo. Tako da mi svaki put kad postoje humanitarne akcije imamo, obraćamo posebnu pažnju i proveramo da li sve ide regularnim tokovima. U ovom slučaju traka Ronalda izazvala toliko veliku pažnju, da je s tim isto izazvala i veće interesovanje ljudi koji žele da se našale. Tako smo onda tu uveli dodatnu proveru, a to je bilo da smo omogućili samo dalje nuđenje nakon predverifikacije dodatne sa naše strane. Znači, bilo je potrebno da nas kontaktira osoba, da mi onda nju odobrimo da može da učestvuje u daljem toku. To je znači bilo od onog momenta kada je stiglo do 6 miliona dinara, kad smo ponude koje nisu bile, nazvali smo sve korisnike koji su učestvovali i koji su trebali da nam potvrde da su zainteresovani da stvarno učestvuju, oni koji nisu, njihova ponuda je povučena i oni su suspendovani sa stranice. A kako ste ustanovili da nešto nije u redu? Da ta cifra nije prava cifra? Pa kada je počeo da idu neke cifre koje su bile basnoslovno visoke, onda smo videli tu, i pre toga smo svakako proveravali, ali se to desilo u jednom vrlo kratkom periodu i onda smo rešili da uvedemo dodatnu proveru
kao što sam rekao, dodatna provera naknadno, to jest pre samog učestvovanja, a svi koji su do tada dali, morali su da se izjasne da li su zainteresovani, i ako nisu, bili su, njihove ponude su bile uklonjene i njihovo učestvovanje i na samoj aukciji, a i na samom limundu je bila onda zabranjena. A kako znate da li je ponuda ozbiljna ili nije, ili je neslana šala? Kako plastično mi objasnite kako funkcioniše? Pa mi se već kažem, dugo s time bavimo i onda mi vidimo kad nazovate ljudi vrlo brzo kažu, zato što problem je što ljudi misle kad je nešto na internetu da su neotkriveni ili da to odrade i to je tako, niko to ne primeti i sve je prošlo. Ne očekuju da će onda neko to da provjeri, da će da se njima obrati i čim se vi njima obratite ili porukom ili ih nazovete, oni se uplaše, priznaju da su počinili grešku, izvinjavaju se, kažu su radili u nekoj žutoj minuti i tom slično. Tako da vrlo lako to shvatite koje sa druge strane, da li je ozbiljni ili nije. Vi ste kontaktirali sa tim ljudima? Tako je. Pa su vam se izvinjavali? Jeste to sad ispričali? Šta su vam oni rekli? Tako. Navodili su razne razloge zašto su to uradili, da je to... nisu bili svesni toga. Ili a ko su ti ljudi? Ne mislim sad ime i prezime, nego prosto jel su to tinejdžeri? Ko su ljudi koji su se našalili na taj račun? Pa ne znam, ne bi se podelio u koju grupu spadaju. Pa jesu li mlađi ili stariji? To vas pitam. Ja mislim da je bilo i mlađih i starijih. Dobro. Pa evo, Katarina, i vas da uključim sada u razgovor. Vi ste ekspert za bezbednost na internetu i videli ste ovu celu situaciju oko aukcije. Rekli ste mi malo čas pre nego što smo ušli u program da ovo nije jedini slučaj i da su ovakve situacije učestale. Da, nažalost, hvala vam na pozivu i hvala što otvarate ovako bitnu temu, jer ovo jeste sve veći problem u našem društvu, pogotovo sa pandemijom i time da smo svi osuđeni na ovaj virtualni prostor. Postoje ljudi koji zaista od srca žele da pomognu i postoje ljudi koji prosto u celoj ovoj priči vide neku duhovitost. Ovo nije duhovito, ovo je čist bezobrazluk. I ovakva vrsta ponašanja zaslužuje da bude sankcionisana. Naravno, koleginica advokat će kasnije objasniti na koji način, ali ovo je nešto što zaista ne treba se dozvoli i pričam o našem društvu uopšte. Taj nedostatak kritičke svesti kod nekih ljudi i nemogućnost da pomognu i ovakav nedostatak empatije je katastrofalno. Da, rekla sam da ovo je nešto što traje poprilično dugo. Ovo je prosto izašlo u medije jer zaista na stranu to što je Cristiano Ronaldo jedan od najvećih svetskih fudbalskih faca, da budem sad malo neformalna, i cela suma i prosto zabrinutost svih nas koji smo uložili makar jednu SMS poruku da se Gavrilu pomogne, zaista nas je sve ostavila bez aha. Ja bih volila da podsjetim da se pre nekoliko godina u Srbiji desio slučaj na Facebooku, da je Facebook još uvijek bio aktualan i društvena mreža broj 1, da su se pojedini ljudi predstavljali kao poznati glumci ili sportisti, pravili lažne profile, bili su poprično strpljivi da dobiju veliki broj prijatelja, veliki broj lajkova, da zaista vi kad pogledate to bude manje više skoro pa autentičan profil neke poznate ličnosti. I masovno su slali svojim prijateljima, za koje su, ponavljam, zaista misle da komuniciraju sa stvarnom osobom, slali su uplati na taj račun, ovom detetu je potrebna pomoć. Ti novci su završavali na privatnim računima. Sećamo se konkretno, recimo, slučajeva glumca Sergeja Trifunovića, koji je bio jedan od žrtava takve vrste prevare, u smislu neko se predstavljao kao on. Čovek iz, čini mi se, okolina Užice je osuđen na 3,5 godine zatvora. Sad ja nisam stigla do kraja da ispratim taj slučaj. Ali recimo sa procvatom Instagrama i sa sve češćim brojem uopšte dece kojima je potrebna pomoć, sve više bezobrazluka, sve više ovakvog tipa neslanih šala. Ja zaista se zahvaljujem unapred Limundu ako bude malo više zaista obratio pažnju na taj deo oko aukcija makar. Neću ulaziti u njihov strogo poslovni kako oni funkcionišu, to ne, ali kada su u pitanju deca, hajde makar da se sa tim ne igramo. Jer zaista na ovakav način mi svi spašavamo život deteta. Ali dobro, koliko je teško sada na internetu proceniti da li je nešto prevara ili nije prevara? Sve teže i teže, jer kriminalci i zli umovi i predatori su
Kakav nam prostor daje internet u tom smislu? Veliki, širok. Podsetila bih takođe vaše gledalce da je pre nekoliko dana uhapšen bračni par koji se takođe bavi ovom vrstom prevara u smislu to što su zaista slali po svojim pratiocima, konkretno na Instagramu, pomoć za bolesno dete, navodno bolesno dete. Zapravo su skidali fotografije nepoznate dece sa društvenih mreža ili čak iz Južne Afrike, iz Južne Amerike takođe. I time su sa tužnom pričom zapravo iznuđivali na neki način novac ljudi koji su, ponavljam, zaista želeli svim srcem i dušom da pomognu. Prosto igrati na simpatiju ljudi, igrati na emocije, jeste krucijalno nešto što kriminalci drže u rukama, jer zaista kome će on pomoći ako ne deci. I zaista, ponavljam, sve teže primetiti da li je nešto istinito i realno ili nije. Ja sam, recimo, imala slučaj pre nekoliko nedelja kada mi se obratila jedna mama koja je drugoj mami poslala veliku količinu opreme za bebe, kupovala je pelene, kupovala kolica, da bi ta ista gospođa koja je primila pomoć sve to prodala. Čak ni nema dete. I onda me prosto gospođa pitala, ok, šta je da radimo u toj situaciji? Da. Tužba bi trebalo da bude negde logično, ali ko ima vremena kada su te manje stvari, uslovno rečeno, u pitanju, kažem, kada su velike svote novca u pitanju, dajte kako treba izdvojiti vremena da bi se neko time pozabavio. A šta nam znači, šta nam otkriva ta IP adresa? To je kao što svako od nas ima JMBG takozvani, odnosno svoj lični broj, tako svaki zapravo računar ima svoju IP adresu. Ali računara imaju kafe i internet kafejima. I oni imaju takođe IP adrese i zapravo uvek se može locirati sa koje adrese je poslat mail. Ali ne i ko je poslao mail? Pa, kada su pitanje u internet kafe... Ja mogu da odem u internet kafe, ali tako i da se te IP adrese pošaljem da, evo, licitiram na milion evra. Bogu hvala pa su sad trenutno zatvorene zbog korone, ali u slučaju, pa u principu bi trebala svaka igraonica takvog tipa da ipak vodi neku evidenciju koju plati novac, ko sedi u tom trenutku za računarom. Postoji veliki broj igraonica koji imaju kamere. Ne, ali ja hoću da kažem, taj ne zna neko šta ja radim. Ja mogu da odem to da tamo upišem, da licitiram toliko, pokupim se i odem. Ili uradim još nešto tri puta gore, je li tako? Svako od nas ima taj digitalni trag. Postoji mogućnost i, nažalost, kriminalci se time i vode, to jeste skrivanje te IP adrese, time što se između ostalo koristi ta mračna strana interneta, odnosno dark i deep web, koji prosto negde manje više garantuju anonimnost. Da. Kažem, kada su stručna lica u pitanju za IT i kada je u pitanju VTK, odnosno Uprava za visokotehnološki kriminal Republike Srbije, jako lako mogu da sa, kažem, IP adrese računara zapravo lociraju ko je u kom trenutku šta radio za kojim računarom. Evo sad, gospođa Selak, dođu smo i do vašeg polja. Koliko teško su dokazive ovakve prevare? Kako se dolazi do dokaza? Imamo tu IP adresu. Šta još imamo mi tu? Pa pazite, nije malo ako imamo IP adresu. Ali deluje da jeste, ako ta IP adresa može da bude s bilo kog računara, do koga ja mogu da dođem kako želim. Ili se varam. Ali u konkretnom slučaju se radilo o aukciji. Dakle, bilo je u pitanju neko određeno vreme. Dobro. Što znači, ako su već došli do podataka koja lica su licitirala, to znači da je to vreme uticalo na to da to nije bila dobro osmišljena akcija, da neko ode u internet kafe, da zakupi taj prostor, to vreme, taj neki novi računar. To se sve radilo sa ličnih računara. Kada govorimo o internet kafeima, to je već neka organizovana akcija, to su već lica koja to profesionalno rade. To je manje broj slučajeva. Tako da ne bih ja dozvolila da nam to izaziva skepsu, pa da onda verujemo da počinioci neće biti uhvaćeni. Katarina je dobro rekla. IP adresa jeste naš računar, je naša digitalna lična karta. Matični broj, dobro. Tačno. Tako da kada imamo IP adresu, to nije mala stvar. Mi nakon toga, kada je krivično delo izvršeno putem računara, kao objekta ili sredstva izvršenja krivičnog dela, mi tu najčešće imamo akciju koju sprovodi policija tako što tužilaštvo zahteva pretres stana, oduzima se objekat izvršenja krivičnog dela ili sredstvo izvršenja krivičnog dela, tačno, i ide se na digitalno forenzičko veštačenje. Dakle, sve je moguće utvrditi. Pritom, tu se radi o licima koja su, mi imamo posebno odeljenje za visokotehnološki kriminal, imamo isto takvo odeljenje pri Ministarstvu unutrašnjih poslova, tu se radi o licima koja su obučena da rade sa tako osetljivim podacima. A kako se to dokazuje? Krivica. Kada govorimo o ovakvim prevarama.
Da, pa pazite, u konkretnom slučaju Alimunda. Dobro. Ovako, laička javnost govori internet prevara ili krivično delo prevare. Prevara je krivično delo protiv imovine. Imamo drugi oblik krivičnih dela, to je protiv bezbednosti računarskih podataka, to je čitava glava krivičnog zakonika, i tu imamo računarsku prevaru. I to je sajber kriminal i računarski kriminal, jel su to ti termini? To su sinonimi, da. Konvencija Saveta Evrope je uvela taj termin sajber kriminal, da. Ali pazite, kod prevare, da bi ovo bila prevara, potrebno je da postoji prevarna namera učinioca dela. Šta to znači? To znači da bez toga da mi dokažemo nameru da je to lice želelo da sebi ili drugome prisvoji protivpravnu imovinsku korist, dovodeći ga u zabludu, kao što smo jedno vreme dok Limundo nije reagovao, bili u zabludi da je cena na licitaciji milijardu. Ona koja nije zapravo, tačno, da. Tačno. Dakle, to je bitan element krivičnog dela. Sa druge strane, moramo imati posledicu. Dakle, u ovom slučaju ne bi bilo dela prevare u svom osnovnom obliku. Bilo bi u jednom lakšem obliku, privilegovanom obliku prevare, a to je gde je zaprećena kazna do 6 meseci i novčana kazna, da dokažemo da, i zato ja pospešujem da se podnesu krivične prijave u ovom slučaju, da je bilo namere da se samo nanese šteta. Da li da se šteta nanese Limundu kao sajtu koji je to sve organizovao? Da li da se šteta nanese toj licitaciji pa da ne dođe do sakupljanja novca? Dakle, to bi već bilo moguće dokazati i tu bi sigurno došlo do osuđujuće. Koja je najviša kazna? Kažem vam, to je privilegovani oblik krivičnog dela prevare i tu bi bila do 6 meseci i sa novčanom kaznom. Ali to ne bi trebalo da nas obeshrabruje da ne podnesemo krivičnu prijavu i da podignemo svest o tome da jedan klik ne znači da se neko šalio, nego da ima prava i obaveze po osnovu tog činjenja. Vladimire, najavili ste podnošenje krivičnih prijava. Jeste tu? Jel se čujemo? Tu sam. E, tu ste, da. Dakle, vi ste najavili podnošenje krivičnih prijava, je li tako? Protiv koga? Znate li to? Tako, pa mi imamo podatke o svima koji su učestvovali i mi smo najavili to za podnošenje krivične prijave, to je da proveravamo koje su tu pravne mogućnosti. Mi se prevencijalno je na aukciji bilo da aukcija bude uspešna, kao što se na kraju desilo, zbog toga je naše dodatno reagovanje i dodatne provere. Što tiče samih ovo što ste rekli vezano za IP adrese, to su sve stvari koje su nama isto i poznate. Mi sarađujemo sa sektorom MUP-a za visokotehnološki kriminal već godinama. Imamo naš tim za sigurnost koji se tu intenzivno bavi. Mi čak idemo toliko daleko da i plaćamo ljudima očito ako dođe do... Ne sad u ovom... To je generalno kad su aukcije pitanje ili kupovina kod nas. Ako vi primjer radi kupite proizvod kod nas i on vama ne bude isporučen i vi to nama dokažete, mi onda pokrećemo, vama plaćamo odštetu, a pokrećemo postupak protiv strane koja je učinila tu prevaru. Tako da mi već imamo tu veliko iskustvo u samoj zaštiti korisnika i pokrećemo postupak protiv osobe koja je učinila prevaru. Dobro, koliko ste krivičnih prijava podnosite sada u ovom slučaju? Pa kažem, još nismo, trebamo šta što vidimo koje su nam ovde mogućnosti date. Koliko ljudi je učestvovalo u toj, da kažemo, prevari? Mislim, to jeste prevara. Mi smo nekih preko 20 naloga zatvorili koji su rekli da nisu ipak zainteresovani za učestvovanje. Kažite mi još samo za kraj, vi ste obrisali više od 200 ponuda, je li tako? Da li ste obrisali naloge korisnika Limunda? Tako kao što sam rekao, znači 20 naloga, preko 20 naloga je suspendovano, da. Dobro, a ponuda 200? Više od 200 ponuda? Moguće, da. Dobro, dobro. Kažite mi kada, evo recimo ja sada želim da ostavim da licitiram sad evo vezano za ovu najnoviju haljinu sa najnoviju aukciju haljinu sa autogramom Mane Ivanović. Šta? Ta haljina, kao što sam rekao, ta haljina mora, ona će biti ukinuta, to samo organizacije mogu da postave, organizacije ili kompanije, tako da on nije postavio na način koji je prihvatljiv. Ukinućete ovu aukciju? Tako je, tako je, tako je. Dobro. Kada
objavite aukciju, kada prođe sve provere i sve te korake o kojima ste pričali, kada ja želim da stavim određenu cifru, da licitiram, koje podatke, šta je potrebno da ja uradim, koje podatke ja vama ostavljam? Osim toga što imate moju IP adresu, ali tako? Naravno, tako je. Znači imamo IP adresu, kada se registrujete, kada pristupite stranici, imamo vaše podatke, ime, prezime, adresa, email adresu koju verifikujemo, mobilni broj koju verifikujemo, koji su sve korisne podaci. Stvar je u tome da vi jednostavno napravite jednu mrežu podataka na osnovu koga možete da suzite počinioca. Kao u slučaju što je koleginica navela da primjer sa internet kafeom koji može da otežava, ali onda imate druge podatke koje mu onda opet omogućavaju da suzite. Mi smo zapravo idemo i korak dalje, radimo i dodatne verifikacije ako vidimo sumnjivo ponašanje, da verifikujemo vašu kućnu adresu, u smislu da vam pošaljemo pismo, pa vi imate kod i tako verifikujete, aha, vi ste stvarno nalazili na toj i toj adresi. Ili radimo proveru putem tekućeg računa, tako da uradimo neku malu uplatu i vi morate dobijete poziv na broj, vi morate izdiktirati taj poziv na broj i tako verifikujete da vi imate pristup tom računu. I to su neke stvari, kad sve to skupite zajedno, olakšavate pronađete osobu. Primjer sa tekućim računom. Na osnovu tekućeg računa vi možete lako dokaže kad predate sve te podatke. Policija može zatražiti onda i podatke dalje da i sazna ko je zapravo vlasnik tog tekućeg računa. Tako imate tu više način kako možete pristupiti. Mi smo zapravo čak i ranije imali i proveru putem lične karte. Tako vi ste morali nama da pošaljete fotokopiju vaše lične karte. Međutim, poverenik je onda zatražio da prestanu sa tom praksom s obzirom zbog, jer onda dođe druga stavka, to je zaštita podataka o ličnosti. I tu je onda dve stvari gde mora se nađe balans, gde smo mi našli na osnovu toga što mi onda kroz sumnjivo ponašanje pokrećemo dodatne provere, dodatne nivoje verifikacije ili određene zabrane ako vidimo da nešto nije po pravilima. I to je čak i dotle dovode, čak možemo da nudimo i zaštitu. Kao ovaj primjer koji sam naveo, ako budete prevereni, u smislu platili ste za neki proizvod, vama nije stigao, mi plaćamo u tom slučaju odštetu. Dobro, hvala vam mnogo na odvojenom vremenu i na tome što ste se uključili u naš program na ovu temu. Htela sam još da za kraj pitam vas koje su obaveze nas kao korisnika sajta? Pa to sve zavisi od svakog konkretnog sajta. Limundo je sajt koji postoji više od decenije, ukoliko se ja sećam. Tako da, a šta je obaveza sajta? Da, što se tiče konkretno Limunda, to je jedan od zaštićenijih sajtova i korisnici njega bi trebalo da budu svesni da učestvovanjem na njihovim aukcijama stvaraju sebi obaveze. To govorim zato što se u konkretnom slučaju radi o obligaciono-pravnom odnosu. Mi sklapamo, tako što nešto kupujemo, mi sklapamo obligaciono-pravni odnos, odnosno ugovor o prodaji na daljinu. Dakle, ti si u obavezi da kupiš ono što si licitirao. Što znači da to platiš, što znači da to preuzmeš. Što se u ovom slučaju nije desilo. Tačno. Tako da, u ovom slučaju bi bilo zanimljivo videti da li bi došlo do građansko-pravne odgovornosti. Dakle, lice koje je izlicitiralo određeni... Da je dostala to krajnja ponuda, na tom mislite. Šta bi se desilo? Lice koje je vatrogasac koji je to stavio, je li tako? Da. Koji je pokrenuo aukciju, on bi sa građansko-pravnog aspekta mogao da zahteva izvršenje ugovora. Znači da to lice preuzme to što je izlicitiralo i da to plati. To bi bila jedna od mogućnosti. Tako da svaki put pre nego što uđemo u nešto, trebalo bi da znamo dobro da mi... Dobro da razmislimo šta radimo. I šta je ono što mi možemo da uradimo, svako od nas, da bismo bili bezbedniji na internetu? Šta je najvažnije? Ne pričamo sada samo o ovoj konkretno situaciji, prevari postoje široki spektar, kako sve možemo biti prevareni na internetu. Toga smo svedoci svakodnevno. Da, slažem se sa vama s tim što nemamo dovoljno vremena da pričamo o svim aktualnim, na primjer, prevarama koje se dešavaju. To će nam biti, posebna tema može da nam bude. Cijela emisija će nam, nažalost, trebati, jer sa razvojem tehnologija više nije interesantno lopovima i kriminalcima samo da dejstvuju u realnom svetu. Sad su to prebacili zaista na internet i sajber kriminal, internet, računarski, kakav god, sve su zaista sinonimi.
Ovakva vrsta kriminala je zapravo u porastu i trenutno je na trećem mestu po generisanju prihoda, što je katastrofalna stvar. Generalno, potencijalno utiče na svakog od nas. Svako nas koji je prisutan na internetu, ima računar, ima mobilni telefon, je potencijalno žrtva neke vrste prevare. Ja bih iskoristila da naglasim, pošto sticam okolnosti bavim bezbednošću dece na internetu, to mi je glavni fokus, da su deca sve češće takođe na meti prevara, pa čak i ovakve vrste, kažem, humanitarnih akcija. Zloupotreba fotografija dece je zabranjena po Krivičnom zakoniku Republike Srbije. Član 145. roditelja, ako vidite da su fotografije vašeg deteta zloupotrebljene, policija odmah. I takođe savet za sve roditelje. Kažem, verujem da smo svi ovde u studiju poslali na 3039-73, ja bih zamolila i za Stefana 945, ali molim vas, obratite pažnju, svesna sam da želite da pomognete i treba da pomažemo, ali prosto da malo više obratimo pažnju kome uplaćujemo novac i na koji način. Idite na zvaničan sajt humanitarnih udruženja, ima ih mnogo, i prosto na takav način proverite da li se zaista radi o stvarnoj humanitarnoj pomoći i stvarnoj humanitarnoj akciji ili u pitanju potencijalna prevara. Ako primetite da je u pitanju prevara, prijavite Instagramu, prijavite Facebooku i na kraju prijavite policiji. Dobro, mnogo vam hvala na odvojenom vremenu.